Oj, Saurče, dobro utro. Za kogo kako ne, za site isto. Zašto tako vikaš? Ima neki problem? Cijelo sabajle snimam so... Snimam sobi. Cijelo sabajle snimam serija. Ova je 20 izražuvaš. Mi je zemao Milenate igračka kamionča to i ja stavi... Vorernu. Potista. Tato, imaš mnogo teška raka. Da. Čope! Tebe može driblaja, ja stvarno zlato vredaja. Abe, ja se slagam sa svitaja, ali mene nešto me sekiraja. Ama be mola, ma početok. Ajde, borete se, ajde. Dobra. Kjeho zgužva kod dva lisija od vesnika je ona desišteno. Ti, bre, majka, da je ovde na zelčište mirisat ili ti prckaš va pre, što je ravata? Ili ti va pre prcka celo vreme ovde, he? I ovde kupat na zelčište ili ti va pre prcka celo vreme, he? Ne, nema fjasta. Uboti tek neko ste vaka. Isključi me direktno. Se posle ruka. A ja na tamo gledam, da ne? Skoro se zariban. Mnogu sme ga oštetili. Babo! Babo! Kako si, babo? Podnoće. Sega trebaše da trgnem. Dosta me više! Nemoj nerviraj! A on gazda, ja mislim... Da si mislio ti sad bi bilo drugačije. A on gazda, ja mislim... Ti da si mislio sad bi bilo drugačije. Kako možeš da bideš toliko glupav da i go dadeš ključ od kolata? A ti kako možeš da... Ajde, nazmej, gdje se neka mi projde, stop kamer. Mnogo je precizen sa svekinjata, brat. Direktno među očima, mama, što bi pak. Crvena ruža, čista duša. Žak Štirak. Aj, aj, podista. Ti si kako staro vino. Što postara, to je povkusna. Hvala. Abe, bajpasot mi go otkači. Tu mi da dvaka sam glasoglas udra. Da ti kaža pravo. Ajde, izdržajte. Sunom će. Mene sam mi da ovakav glasoglas da se udra. Jednu. Ne može se smijati. Ajde, podista klop, ajde. Akcija. Happy birthday